Kitty? Dogovorili smo se da se nađemo pre pola sata. Ako se Kitty ne pojavi za 5 minuta, idemo na more bez nje. Neće moći. Zašto? Ona ima karte za voz. Mislio sam da su karte kod tebe. Kitty je tražila da joj dam karte? Znači zbog nje nećemo moći da idemo na more. Da. I nećemo dobiti povraćaj novca. E pa dosta, ljut sam na nju. I ja. Pokvarila nam je odmor. Predlažem da ne pričamo s njom celu nedelju. A zašto nedelju? Toliko smo i planirali da budemo na moru. Tačno, da je ignorišemo. Hajde. Danas sam se vratila ranije. Prijatelji će se obradovati. Kod kuće sam. Svratila sam do prodavnice i kupila nam poslastice. Hoćete? Što ćutite? Aha, shvatam. Film je baš zanimljiv, zato ćutite. Hej, baš na najzanimljivijem delu. Nešto mi se ne gleda više film. Možda da igramo na konzoli onda? Hajde. Ja ću igrati. Ovdje mogu da igraju troje. Hej, a meni gamepad? Au!